Uvek sam se plašio da ti tepam. Plašio se uvek da ti kosu držim u ruci. Prestrašen bio da naglo možeš da se okreneš i da mi uhvatiš nežno oko na svom radu. Jer sam glupavo verovao da ću, ako ti ruku na rame stavim, da ću, ako ti prstima čelo dodirnem, da ću, ako ti u tople oči grudi slijem, da ću izgubiti sebe. Sad kad si otišla, imam sebe.